stižu odmori, a sa njima i prava za uzimanje istih. Prvi deo po zakonu mora da se iskoristi bez prekida u trajanju od 2 nedelje. Najviše ljudi koji idu na more uplate aranžmane od 10 dana, onda preostala 4 koja bi možda iskoristili u nekom drugom periodu moraju tada. Ima li prostora da se zakon promeni pa da se taj prvi deo, uslovno rečeno, iscepka kao i drugi? Da li bi tu bilo korisno i da li bi to bilo korisno i za poslodavce i za zaposlene? Moje gošće Jelena Mićić iz NALED-a i Ranka Savić, predsjednica Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata. Dobro jutro i hvala vam što ste moje gošće. Evo, vi ste čule šta je tema, o čemu ćemo pričati. NALED je dao 18 novih preporuka, između ostalog da treba da se omogući fleksibilnije korišćenje godišnjih odmora. To znači da ne odjednom da neko mora 2 nedelje, nego koliko nam je potrebno. Je li bi takva izmena zakona o radu koristila, je li bi se takva izmena o radu kosila sa evropskim zapravo zakonima? Kako to izgleda iz vašeg ugla? Prvo da vas pozdravim, vas i vaše gledaoce. Htjela bih da kažem da generalno kada se donose i sada novi zakoni, to nije samo da se, da kažemo, donese novi nacrt, već mora da se donese i niz drugih dokumenata, između ostalog, i da se radi na usklađivanju sa direktivama i konvencijama, odnosno, kažemo, propisima Evropske unije. Zato smo mi obratili pažnju inicijativa ova uopšte da pričamo o godišnjem odmoru i da to ne bude, znači, prvi deo, već jedan deo godišnjeg odmora je nešto što smo mi, da kažemo, osetili u ambijentu u razgovoru sa kolegama, zaposlenima, sa poslodavcima, ali smo obratili pažnju i na to šta propisuje Evropska unija i odnosno šta propisuju konvencije. Postoji konvencija Međunarodne organizacije rada koja definiše plaćeni godišnji odmor i tamo je jasno definisano šta kaže član 8, a to je da jedan deo je neophodan da traje 2 nedelje u kontinuitetu. Znači, to je praksa i u svetu. Tako je. Tako da nigde ne postoji obaveza. Ova konvencija Međunarodne organizacije rada je iz 1970. godine. Naš zakon o radu je usvojen 2005. godine. Bile je nekoliko izmena. 2014. su bile neke novine koje se odnose na godišnji odmor. I onda postavljamo pitanje, a zašto se nismo usaglasili i sa konvencijama, gde nam je praksa plus pokazala da zaista ta konvencija je propisala ono što je nama potrebno. Dobro. Da li bi benefit imali poslodavci i zaposleni? Šta kažete vi, gospođo Savić? Pa stav sindikata o ovom pitanju je dijametralno suprotan. Dakle, ja sam poznata po tome, i ne samo ja, nego uopšte mi sindikata, sa velikim kritikama govorimo o zakonu o radu. Zakon o radu je izuzetno restriktivan. On je izuzetno loš po zaposlene i on je prosto radnike Srbije doveo u stanje prekarijata. Jedino, i mislim da će se i vaši gledaoci složiti sa mnom, ono što mi do sada nismo kritikovali, to je upravo ove odredbe zakona o pravu korišćenja odmora. Tako da je za nas u sindikatu izuzetno indikativno. Zašto NALED upravo na to obraća pažnju i tu traži izmene? Ja mislim da ćete se složiti sa mnom da smo mi ljudi prakse, da mi neuporedivo više imamo kontakte sa zaposlenima nego što imaju predstavnici NALED-a. I da u svim tim kontaktima, otkako se ne samo sada, nego i kako se govori o tome, smo kontaktirali naše članstvo i apsolutno dobili dijametralno suprotan stav. Dakle, ta obaveza da se u kontinuitetu iskoriste 2 nedelje, odnosno 10 radnih dana, je nešto što daje sigurnost radnicima u uslovima u jednoj državi u kojoj je definitivno izuzetan manjak radne snage. Kada odlazak radnika na godišnji odmor postaje poslovni problem poslodavca i nama ovo sve izgleda kao jedna predigra izmene zakona o radu u smislu da se izađe poslodavcu opet onako da on bude zadovoljan i da se korišćenje dnevnog odmora svede na produženi vikend. Znači, vi kažete da ovo nije u interesu radnika nego poslodavcu. Znate, kada vi imate u zakonu mogućnost da se u kontinuitetu koristi 5 radnih dana,
Ja vam garantujem da će svi poslodavci koji imaju problem sa manjkom radne snage reći ne možeš da ideš duže, možeš 5 radnih dana, ne možeš mi ništa, zakon mi dozvoljava. Prema tome, svi sindikati do jednog, odnosno sindikalne centrale, su apsolutno protiv ovakvog zakonskog rešenja. Šta kažete vi, gospođo Mićić, na ovo čemu gospođa Savić govori? Ja baš želim da se osvrnem na taj komentar prakse i kako je to u praksi. Prvo želim da preciziram naš predlog. Mi nismo rekli da se ukine taj kontinuitet od 10 dana, ali da se ne vezuje da to prvi deo odmora bude 10 dana. Kada pogledamo, zakon o radu je to dao kao pravo radnika, odnosno pravo zaposlenog. Pravo koje go ne može da se odrekne, neko može da mu oduzme to pravo na godišnji odmor. A vi onda imate situaciju da zbog toga, znači, tih 10 dana je uvedeno da bi se radniku prvo obezbedilo dovoljan odmor. Naravno, neke analize pokazuju da je dovoljno 8 dana, neke 3 nedelje. Da li je to da bi čovjek izašao iz te neke, da kažemo, gužve posla pa imao punih 8 dana, recimo, da se odmori, pa onda narednih 8 dana da se priprema za posao. Znači, različite su neke analize koje su ukazale na potrebu, znači koliko je potrebno jednom zaposlenom da ima period godišnjeg odmora, odnosno da se odmori, da bi on se povratio i psihički i fizički, da bi bio spreman za dalji rad. I prakse, i zato hoću da kažem da smo mi rekli da to bude jedan deo. Zašto to kažemo? Zato što vi imate, znači, imamo, sad uvek spominjemo stari i novi godišnji odmor. Stari godišnji odmor može da se koristi do 30. juna tekuće godine, a novi godišnji odmor obično počinje da se koristi tamo juli, avgust i tako dalje. I sad imate ljude koji imaju 10 dana, recimo, godišnjeg odmora starog i oni su ga iskoristili u junu mesecu. Otišli su na more. Neko voli da ode pred sezonu. Nekome su deca se raspustila, iskoristit će priliku. Neko nema sredstva da ide u julu i u avgustu, nego ide u predsezoni kada su aranžmani mnogo jeftiniji i vi sad imate situaciju da neko je otišao na more. Mi ne živimo u državi gde neko odlazi na putovanja 10-15 puta godišnje, pa je njemu super da dobije prvi deo godišnjeg odmora ponovo u avgustu mesecu. Ne. I vi imate sad situaciju gde ste mu dali neko pravo, a onda ste ga ograničili i rekli ste mu vi morate da idete u prvom delu. Taj prvi deo je, znači, juli, avgusta, koji je bio, na primjer, na tom moru u junu, onda je to neki septembar, oktobar, deca su im, recimo, otišla na, počele da idu u školu, šta ti ljudi rade, sede onda kod kuće. I vi ste njima dali neko pravo. Da, ali šta kažete na ovo o čemu je govorila gospođa Savić, da može doći do zloupotrebe od strane poslodavca, da je to ono što radnike najviše plaši u ovom trenutku? Ne može da vidite zloupotreba, uvek ćete imati neke ili na strani zaposlenih ili poslodavaca koji mogu da zloupotrebe bilo koji propis ili da neko traži, da kažemo, rupu u zakonu ili da proba da izvrgne to na neki način. Ali upravo sad ovo pričamo. Mi smo dali jedno pravo zaposlenom. Ograničili smo to njegovo pravo da koristi u kontinuitetu isključivo u prvom delu zbog bojazni da imamo određeni broj nekih nesavesnih poslodavaca koji će to pravo da mu ograniči. Onda ćemo mi da ga preduhitrimo ograničenjem kada će onda koristi. Da, ali šta će se desiti u ovom slučaju o kome je govorila gospođa Savić? Ako, na primjer, ona hoće da ide 2 nedelje na odmor u prvom delu, kako je bilo do sad praksa, a onda poslodavac kaže imamo manjak radne snage, zakon kaže da ne moraš da koristiš ceo, radi 5 dana, 4 dana, a od sledeće nedelje ili za 2 nedelje ili za 3 nedelje iskoristi ovaj deo. Šta će se desiti? Ko onda ima pravo, da kažem, preče pravo? Niko. Niko, čim ima u zakonu mogućnost. Na čijoj strani je onda zakon? Zaposleni svakako ima pravo na jedan deo, ali njegove je samo, znači, naš predlog nije ne da ukinemo, nego da on sam odluči kada će da koristi tih 2 nedelje, kao i do sada. Ali to sam vas pitala, to je moje pitanje, samo da to ne bude nejasno, imamo malo vremena, hoćete vi, evo, možda ćete vi bolje pomisliti. Znači ovako, ukoliko imamo 2 mogućnosti, onda je i jedna i druga zakonska mogućnost. I recimo, imamo mogućnost 10 dana i 5 dana. I zaposleni hoće 10 dana, a poslodavac mu kaže ne može. Ko ima pravo tu? To je pitanje. Poslodavac. Potpuno poslodavac. Jer zbog potreba posla, zbog obima posla, zbog može da mu kaže. Međutim, ovde ima još jedna stvar. Ovo su pitanja koja nisu suštinska.
u praksi danas godišnji odmor već funkcioniše na način kako vi govorite. Znači, radnici itekako se dogovaraju sa poslodavcem i prilagođavaju korišćenje godišnjeg odmora potrebama poslodavaca, odnosno obima posla. Tako da ukidati ili povećavati te mogućnosti je nešto što kod nas stvara sumnju i sigurno u praksi ne bi bilo dobro rešenje. Ali, nažalost, nemamo vremena više za ovu priču, pa ćemo morati da nastavimo nekom drugom prilikom, jer dosta toga i dalje onako nejasno vas gde se već sukobite oko stavova, tako da bi bilo dobro da nam ponovo dođete u goste pa da na te nane pričamo. Hvala vam što ste bila moja gošća. Samo ako mogu o izmenama i dopunama zakona o radu, moraju da govore sindikati koji su najpozvaniji. Znači, ja nemam ništa protiv NALED-a, ali jednostavno ovo jeste posao i zadatak i socijalni dijalog sindikata i vlade. Evo, samo pustimo da kratko i vas. Samo da kažem, kada se otvara neki zakon, tada se formiraju zvanično radne grupe i u njih se pozivaju svi oni koji su relevantni i na koga utiče taj zakon. To su i sindikati, i poslodavci, i unija poslodavaca, i nadležni državni organi, tako da... Biće još priče, to je pojent. I vi ste u svim radnim grupama, pa čak i u onim u kojim nema sindikata. Ja zaista ne znam. Znam ja. Da, dobro, pričat ćemo, saznat ćemo svi sve o tome, ali nekom drugom prilikom.